17. dani dijaspore u Urovici okupili su i ove godine brojne Urovčane koji žive i rade van granica Srbije, gosti iz okolnih opština, kao i veliki broj učesnika kulturno-umetničkog programa. Bogat program pripremilo je 8 ansambla čuvara narodne tradicije iz opština Negotin, Majdanpek i Svrljig. Manifestaciju je tradicionalno otvorio predsjednik opštine Negotin Vladimir Veličković. 17. put nije mala brojka i sigurno znači veliku stvar, pre svega u domenu onoga što je nama prepoznatljivo. To je da naši ljudi koji su već više decenija u inostranstvu ne zaboravljaju svoju maticu, svoje selo. I tvrdim da je ovo jedan od najlepših i najvećih festivala u ovom delu Srbije. Tako da mi kao lokalna uprava smo naravno uvek tu da prepoznamo ovakve stvari, jer ovo je dužnost, ovo više nije da li neko želi ili ne želi. Vi ste svojim, da kažem, delom pokazali koliko vama znači vaše selo, koliko vama znači da vaše selo napreduje, koliko vama znači da u ovoj tuđini tamo se uvek kad nađete vreme vratite ovdje. I da naravno vašim mlađim generacijama pokažete odakle ste krenuli, odakle su i da ne zaborave svoj koren. Očekujem da i u narednom periodu sa naše strane uvek bude pružena ruka i uvek razumevanje za pomoć koju možemo da vam damo i da vam poboljšamo, da kažem, želju da što češće dolazite kući. Želim vam uspešan jedan lep večernji program, ne sumnjam da će biti, tako da ste živi i zdravi vi i vaše porodice i da se još mnogo godina ovako sakupljate i da i mi možemo sa vama da proslavimo ovakve vaše trenutke, ali i da rešimo sve ono što je moguće rešiti i da vam bude još prijatnije kada ste u svojoj domovini. Ovu manifestaciju blizu 2 decenije organizuju Savet mesne zajednice Urovica, predstavnici Evropskog udruženja prijatelja Urovice i Udruženje penzionera iz tog sela. Pa ova manifestacija, kao što ste rekli, dakle po 17. put se održava u našem selu. To je tih nedelju dana, bukvalno za sada je samo nedelju dana kada je selo skroz puno, živo i onda to koristimo da i okupimo meštane. Tako da, eto, 17. put uspeli smo i nadam se da će da nastavimo i dalje. Imamo neke ideje da malo to podignemo na još veći nivo, tako da, eto, mogu da se pohvalim sada zvanično, da kažem po prvi put, da smo došli na ideju da na inicijativu Evropskog udruženja prijatelja Urovice krenemo sa nekim samodoprinosom, da svako domaćinstvo na dobrovoljnoj bazi, naravno, koje u mogućnosti da po 100 evra, da, kažem, unapredimo uslove za boravak u našem selu. Kada to kažem, pre svega mislim da probudimo želju onima koji su mlađi, ove mlađe generacije, da malo više borave u matici. Jer sigurno da su oni normalno malo savremeniji, traže drugačije uslove, pa da mi one uslove koje opština nije ni dužna i ne može, da probamo da obogatimo i osavremenimo. Za ovu manifestaciju pripremamo se nekih 5-6 meseci. Evropsko udruženje prijatelja Urovice, mesna zajednica Urovica, klub penzionera i osnovna škola Branislav Nušić. Svi smo tu, došli smo veliki broj iz inostranstva, puno je dece u selu i pokušavamo na sve moguće načine da uspostavimo i da napravimo još bolju saradnju dijaspore sa mesnom zajednicom, sa našim meštanima. Pokušavamo kroz ovu manifestaciju da animiramo decu i omladinu koje dolaze iz inostranstva i nadam se da uspevamo. Znači za ova 2 meseca koliko su deca tu, pokušavamo da im učinimo ovaj period koji tu borave kod nas lepšim i boljim nego što je u Beču. Jer deca tamo uče, ovdje su došle da se opuste i samim tim imamo dobru saradnju sa opštinom Negotin, sa našim velikim prijateljima i hvala njima puno što oni nama pomažu. Naši meštani isto pomažu, imamo dosta sponzora
U našem udruženju Urovice ima 170 članova registrovanih i ima još dosta penzionera, nažalost više penzionera u selu nego mladi ljudi. Pa mi smo aktivni, ako ste pitali da smo aktivni ne samo u ovom Dani dijaspora, već uopšte, to je najviše nas ima u selu. Pa organizujemo i doček nove godine, tako reći, pre 10 dana pravili smo proslava penzionera koji smo imali iz naše opštine oko 200 gostiju i tako smo aktivni sa mesnom zajednicom, zajedno radimo u svim pravcima. Mnogobrojnoj publici okupljenoj na 17. danima dijaspore predstavila su se kulturno-umetnička društva Floričika iz Jabukovca, Voja Čurić iz Kobišnice, Dimitrije Belivakić iz Bukovča, kulturno-umetničko društvo Urovica, etnogrupa Gergina iz Negotina, kao i folklorni ansambli iz Rudne Glave, Miroča i Svrljiga.